Gospodine Kostiću, završena je jedna uspešna sezona, bilo je teško držati klub na onom potrebnom nivou, s obzirom da su zahtevi bili veliki, godina puna dugačkih putovanja, trebalo je sve obezbediti. Večeras je ovo bila prava svetkovina, uživali smo, rezultat je bio u drugom planu i da sam na vašem mestu, ja bih bio ponosan. Pa ja sam zaista ponosan, sećam se početka ove sezone kada nam je jedini i glavni cilj bio da ostanemo u ovoj ligi. Ipak je ovo prestižni nivo takmičenja. Mi smo zadovoljni kako smo uspeli da završimo sve i u finansijskom pogledu i organizaciji, kako gostovanja, tako ovih utakmica kod kuće. Zahvalio bih se svima koji su stajali za nas, pre svega ovoj publici koja nas je bodrila, igračima koji su pokazali, iako su neki sa strane, da se ovde bacaju po ovom parketu i ginu za ovaj klub, medijima koji su nas bodrili, naravno lokalnoj samoupravi koja je velikim delom, odnosno najvećim delom, obezbedi finansijska sredstva. Svakako zahvalio bih se svima onima koji su, eto, kroz neki vid pomoći materijalne, moralne ili bilo kakve, pomogli našem klubu. Ne bih da zaboravim i ove mlađe selekcije, videli ste na ovoj svečanosti, ima negde oko 150 deteta u klubu, ja sam pre svega ponosan na to, ponosan sam na trenere koji su njihovi drugi roditelji i koji ih usmeravaju u nekom pravom smeru i nadam se da će od te dece bar neko moći da igra ovde, a pre svega bi želeo da oni budu pravi ljudi i da doprinesu razvoju ovog grada. Trener Spartaka je rekao jednu stvar, čestitam, mi idemo u viši rang takmičenja, a vama želim da se za dve godine sretnemo tamo. Daj Bože da bude tako, kaže, rekli ste da je izazov, za mene je zaista izazov da sve ovo ostane na jednom ovakvom nivou, da pokušamo da podignemo nivo takmičenja i nivo organizacije na viši nivo. Iz tog razloga smo danas imali značajne goste iz fabrike Michelin, oni su organizovana firma, želimo da vide da postoji na drugoj strani u sportu takav dobro organizovan klub, pa mislim da u tom smislu može da postane i neka saradnja i svakako iz te saradnje neka moja želja jeste svakako jedan korek napreda, to je prva liga.